Dozvoljeni minus banke su nekad odobravale za jedan dan, a sada to traje i nedeljama. Zbog čega? Može i to čekanje da se izbegne, isplati li se uzeti kredit da biste otišli na more. O tome razgovaramo sa finansijskim stručnjakom Vladimirom Vasićem. Dobro jutro, gospodine Vasiću, i hvala vam što ste moji gost. Dobro jutro, dobar dan. Šta se desilo? Zašto se odobravanje dozvoljenog minusa toliko usporilo? Mnogi se žale na to. Da, pa prvo da vam kažem, ne znam razlog. Ja bih rekao da većina banaka ima online podnošenje zahteva, siguran sam od koliko imamo 18-19 banaka, da verujem dve trećine ima i online podnošenje zahteva za dozvoljeno prekoračenje ili u narodu popularan dozvoljeni minus. To verovatno zavisi od svake banke do banke. Ono što se tiče samog procesa, kako to izgleda, vi zapravo podnesete zahtev, date saglasnost da se pogleda kreditni biro, da li ste redovno izmirivali vaše obaveze i obično to traje 1 do 2 dana. To je neko moje iskustvo od ranije sad. Zašto? Pretpostavljam da banka možda koristi neku priliku da nešto dodatno proveri, jer zapravo proverava se ne samo vaša kreditna sposobnost, odnosno sposobnost da izmirujete obavezu bilo koju, pa i da pokrivate taj dozvoljeni minus ili prekoračenje, već se proverava i firma za koju radite, kako ona stoji. Ali tako zar nekoliko nedelja bude potrebno za to, to mnogima nije jasno. Nije mi jasno. A nekada je bilo potrebno dan, dva, neko kaže i za 5 minuta je uspevao na šalteru da završi, da im se online to ide obično jako brzo. Ne znam šta je razlog u ovom konkretnom slučaju, to pretpostavljam trebao pitati svaku pojedinačnu banku. Ja verujem da ovaj digitalni servis treba da nam pomogne da se to što pre završi i da dobijemo što pre odgovor. A kako vi gledate uopšte na dozvoljeni minus? Šta savjetujete ljudima koji vam se obrate za pomoć i kažu da li da uzmem dozvoljeni minus da otvorim ili ne? Koliko je to za nas zapravo skupa usluga? Jeste skupa. Možda, ja bih rekao, možda i najskuplji proizvod bankarski i iz tog razloga treba koristiti oprezno. On treba da vam pomogne u onim situacijama kada vam prihodi se razlikuju od rashoda, odnosno taj neki raskorak imate, primate platu 5. potrošili ste, a negde 1. treba da uđete nešto da kupite u prodavnici, da izvršite neku obavezu hitno i tako dalje. Onda bi trebalo da posegnete za dozvoljenim minusom, odnosno prekoračenjem, ali moj savjet je uvijek da to radite vrlo ograničeni broj dana, da ne idete do maksimuma, jer banki imaju neka svoja pravila kako vam zapravo daju taj dozvoljeni minus, odnosno prekoračenje. To je recimo prosječne 3 plate ili penzije, pa se uvećava za 25% i to je negde dođe od prilike oko 75% vaše plate uglavnom. Retko koja banka vam dozvoli maksimalni koliko je vaša plata i zaduženje, kao neka vrsta rezerve, opreza i tome slično. Kažem, isključivo koristite kada morate, kada je neka nužda, kada imate taj raskorak između primanja i trenutka plaćanja, i to dan, dva, tri. Zašto? Zato što, recimo, ako uzmemo neki reprezentativni primjer od 50.000 dinara i kamata vam je tu sigurno oko 30% na godišnjem nivou, čak i 32%. Kreće se, zavisnosti kakav paket imate, od 26, 28 pa do 32 i to aplicirate na tih 50.000. Ako ste stalno u 50.000, vama kamata dođe i 15.000 dinara, što moram priznati nije malo. Yes. Iz tog razloga oprez sa dozvoljenim prekoračenjem. A postoji neki trik? Kako mi možemo da ubrzamo banku kada nam treba, da kažem, brzo novac? I treba nam brzo do taj dozvoljeni minus da se odobri. Šta možemo dobiti? Imate, da, dozvoljeni minus. Imate gotovinske cash kredite, odnosno brze kredite, gde banke se reklamiraju da negde za 30 minuta možete da dobijete taj novac, što ja mislim da je jako brzo. I to je nekako, čini mi se, servis koji nekoliko banaka nudi. Uvijek je bolje uzeti neki drugi proizvod, da kažem ovo, da vam bude posljednja ono instanca, zapravo kao neka rezerva za ne daj Bože da imate taj proizvod dozvoljeno prekoračenje. Pre bih uzeo neki gotovinski kredit i sa nekom fiksnom kamatnom stopom, pošto je to obično neki kraći vremenski period i manji iznos, nego da plaćam nešto što je 30%. E, kad već to pominjete, taj brzi kredit, cash kredit ili kakav je taj kredit, leti mnogi uzimaju kredite u gotovini da bi njima pokrili odlazak na more. Je li se to isplati? Pa ja bih rekao, znate, ako nemate drugu opciju, to vam je rešenje. Nekako savjet, ja to često ponavljam, da kada pravite neke aranžmane gde ćete ići, ako možete tako da planirate, planirajte mnogo ranije unapred. Recimo, sajam turizma je negde u januaru i tada možete dobijete da jako povoljno aranžmane unapred, date neki avans, dobijete 20-30% i nešto ćete verovatno kroz rate plaćati, a onda kad vam baš zatreba gotovina, vi ćete uzeti, ali nećete u punom kapacitetu
kapacitetu i maksimalnom iznosu, nego samo delić i na taj način će vas to manje koštati i manje kamate ćete platiti banci. Ako neko odluči da uzme gotovinski kredit za letovanje, na šta još da obrati pažnju da bi ga što manje koštao? Koje zamke da izbegne, osim toga što ste rekli da se poseti sajam turizma i da se jeftinije... A probajte da kombinujete. Vi zapravo znate da ćete jednom, dva puta godišnje ići ili na zimovanje, na letovanje. Probajte da štedite u nekom periodu kada je to moguće i da zapravo smanjite iznos kredita koji ćete uzeti. Da taj vaše učešće, odnosno vaš novac koji vi dajete, bude značajniji i da bude, ajde kažemo, i veći od kredita koji uzimate od banke i na taj način ćete manje kamate platiti. Znate, mi obično kad gledamo na kamatu, ne gledamo kao trošak, a ona zapravo košta. Evo, sad smo malo pre rekli 50.000 dinara u dozvoljenom minusu, 15.000 dinara vam je kamata. Nije malo, to je, pričamo, na godinu dana. Tako da u tom smislu uštedit ćete bolje za tih 15.000 dinara da kupite nešto, ručete na moru ili dva ručka i tome slično. Jasno. Šta je sa stambenim kreditima? Pa ja bih rekao da se vidi se neka tačka svetla, ja bih to tako rekao, smiruje se situacija na tržištu. Pre svega videli smo Evropska centralna banka snizila onu čuvenu referentnu kamatnu stopu, to ima uticaja na Euribor, a većina nas koji ima stambene kredite plaća ih tako što je varijabilna kamatna stopa. Gušilo nas je ili stiskalo nas je poslednjih nekoliko, odnosno 25-30 meseci, stalan rast, a onda je došlo do zastoja i sad se spušta taj Euribor i mi negde očekujemo da bi mogao već krajem godine, početkom sledećeg godine da značajnije se, odnosno se spusti tako da mi to osetimo u našim novčanicima, odnosno u mesečnoj rati. Mislim da je to pozitivan signal i za nas koji imamo kredite, stambene varijabilna kamatna stopa, ali i za one koji buduće koje budu uzimali, jer zašto? Tad je novac bio jako skup i onda vi, kad je nešto skupo, nećete uzeti ili ćete odustati ili ćete pomeriti, odložiti i onda to usporava i ekonomiju. A sad, s druge strane, kad je nešto povoljnije, više nas će pristupiti uzimanju kredita, onda će taj ciklus, em što ćemo zadovoljiti našu potrebu, imat ćemo stan koji nam treba, a s druge strane pokrenut ćemo ekonomiju, pa je to taj efekat koji je, ja bih rekao, pozitivan i s jedne i s druge strane. Dobre vesti, eto, za kraj. I samo pre nego što se oprostimo od vas, ako neko sada razmišlja o kupovini stana na kredit, da li treba još malo da pričeka ili ako je vreme da se kupi, kako uzeti, kakvu kamatnu stopu odabrati, da li fiksnu ili varijabilnu? Ja bih rekao da ne čekate zapravo trenutak kada je vama potreban, vi ćete ga uzeti, morate da računate da će u narednom periodu doći do pada, odnosno trebalo bi da računate da će doći do pada Euribora. Nećete vi mnogo izgubiti ako sada uzmete stan, a Euribor dodatno padne u decembru ili januaru, tako da taj efekat će se preliti na vašu mesečnu ratu. Iz nekog razloga ja bih se pre opredelio za varijabilnu kamatnu stopu, zato što očekujemo da će u narednom periodu doći do snižavanja Euribora koja je komponenta te kamate i na taj način manje ćemo plaćati u nekoj budućnosti. Taj trend bi sigurno bio nekoliko godina. Da ste, recimo, uzeli fiksnu kamatu, vi biste, uvek je fiksna veća od varijabilne, što nosi neizvesnost budućnosti, ali zamislite 15 godina da plaćate, recimo, 4,5% kamatu, a iskreno se nadam da će ta brojka u varijabilnoj komponenti biti 3,2, 3,5, 3% u nekom narednom periodu. Kad bude 3% da se prebacimo na fiksnu? Pa, banke nude i neku opciju da vi zapravo 2-3 godine, ali sad opet to zavisi od trenda. Znate, kakav je trend i banke prate dešavanja tržištu, gledaju šta će Evropska centralna banka da radi, prilagođavaju svoju ponudu, svoje proizvode. Ja bih se ipak opredelio za varijabilnu iz ovog razloga koji sam naveo. Trend je da se spušta. Hvala vam, gospodine Vasiću, na izdvojenom vremenu i na ovim korisnim savjetima. Hvala na pozivu.